Izvolite, da li ima još pitanja? Ja samo jednu stvar reći, dakle, ovo nije ni vanredno stanje, ovo je ratno stanje. Koja je razlika između rata, recimo 99. ili bilo kog rata koji smo prošli i države kojom vlada Aleksandar Vučić? Nama se ruše zgrade, nama nestaju čitavi delovi grada, nama se gaze ljudi. Da li neko razmišlja o ljudima? Njegov odnos prema ljudima, prema struci, prema onima koji su juče jasno i glasno rekli. Zato je došla BIA u zavod. Šta imaju da kažu? Znači, on poništava ljude, poništava struku, poništava institucije, uništava nam zemlju. Dakle, on je nama objavio rat. I ovo u čemu se mi nalazimo je ratno stanje. I nema nikakve razlike u smislu posledica. Nama nestaju ljudi, nama nestaje država, nama nestaje zemlja, nestaju nam njive, nestaju nam reke, mi nestajemo. Glavni projektant i nadzor i onaj koji sprovodi ovaj projekat, koji se zove zločin nad sopstvenim narodom, je Aleksandar Vučić. I zato ga još jednom pozivam da se više ne krije za svojih robova koji je montirao tu po raznim institucijama i ministre i tako dalje, nego da izađe lepo s tim ugovorima i kaže šta se to dogovorio i šta je to potpisao sa zetom Donalda Trumpa. Da poklanjaš našu zemlju nećeš moći, to možeš u Jajince da odeš pa da poklanjaš svoju imovinu, ovo nije tvoje, Aleksandar Vučiću. Hvala. Toliko. Hvala svima. Konferencija za medije je pod nazivom Kucamo na vrata zarobljenih institucija. Povod za ovu konferenciju za novinare je zapravo skandalozna odluka, potpuno neustavna i nezakonita odluka Vlade Republike Srbije, koja je doneta 15. novembra ove godine, kojom se zapravo oduzima ili poništava status kulturno-istorijskog dobra, kulturno-istorijske celine Generalštab. Ova odluka je doneta bez ikakvog pitanja institucija, odnosno bez pitanja i bez procedure koja je predviđena Zakonom o kulturnim dobrima i Zakonom o kulturnom nasleđu Republike Srbije, koja se tiče zapravo procedure oduzimanja i davanja statusa kulturno-istorijskim dobrima i stepenovanju te zaštite, odnosno te celine. Ono što je Ekološki ustanak najavio je zapravo poseta tim zarobljenim institucijama sa jednim i osnovnim pitanjem, a to je pitanje šta ćete uraditi i kakav ćete stav zauzeti povodom oduzimanja praktično kulturnog nasleđa od svih građana Republike Srbije, dakle radi se o javnom interesu svih građana Republike Srbije i kulturno-istorijskom nasleđu građana Republike Srbije. Ta pitanja će biti pre svega upućena vršiocima dužnosti direktora Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, koji su, čini mi se, namenski postavljeni na to mesto, kao i ministru kulture, Nikoli Selakoviću, ministru u ostavci Goranu Vesiću, kao i generalu vojnom, naravno to je načelnik generalštaba Mojsilović. Čini mi se da su ta lica najpozvanija da trenutno zauzmu stav po ovom pitanju, jer se onda postavlja pitanje šta je sledeće. Ovim činom Vlada Republike Srbije je zapravo poništila ne samo zakone, već poništila i volju građana u smislu prava koja su predviđena Ustavom Republike Srbije, te se zaista postavlja pitanje onda da li je ovo naš pravni sistem potpuno urušen ovakvim činom vlade i da li će od sada sve ono za što smo smatrali da predstavlja naš kulturni identitet biti potpuno poništeno i ponuđeno stranim investitorima za zidanje kockarnica, luksuznih stanova, spa centara itd. Na ovu temu će nam se danas obratiti pre svega arhitekta Bojan Kovačević, zatim lider Ekološkog ustanka Aleksandar Jovanović Ćuta i pukovnik u penziji, narodni poslanik Goran Petković. Pa evo, ja bih prvo dala reč Bojanu Kovačeviću, čini mi se da je on najpozvaniji na ovu temu da danas kaže svoje mišljenje. Zahvaljujem. Možda je drugčiji redosled govornika bio, možda bi bio malo bolji, a ja ću ponuditi da sad nešto kažem, a da nešto kažem kasnije u još jednom obraćanju. Ono što se desilo juče, zapravo je jedna, kako bih rekao, faza ludila u jednom protivpravnom i teškom antiidentitetskom
poduhvatu vlade Srbije koja je nudila zemljište na generalštab i ministarstvo odbrane, ispostavit će se i ne baš samo oni, stranim investitorima, slučajno iz države koja je vodila kolo u ataku na Saveznu Republiku Jugoslaviju 99. godine. Ta priča je jako široka, ja sam u njoj više od 30 godina, autor sam monografije o tim zgradama dok su bile na svu sreću cele, bez oštećenja i urušenja, ali je ova, da kažem, post festum priča mnogo se razvukla, mnogo je duža i ophrvana silnim negativnim epizodama, od kojih je ova jučerašnja, kažem, potpuno kao neka faza ludila u okviru neke bolesti, a to je slanje i dolaženje predstavnika Bezbednostne informativne agencije u Republički zavod za zaštitu spomenika kulture. U najkraćim crtama, kompleks arhitekte Dobrovića je markirao centar Beograda na jedan način koji u svim istorijama arhitekture, moderne arhitekture i modernog urbanizma se smatra apsolutnim vrhom onoga što u Beogradu i u Srbiji postoji. To očito ništa ne znači, ne govorim sad u formalnom, nego u onom neformalnom smislu, nekome ko vodi državu sa svojim trabantima i koji je to nekome iz preko okeana ponudio. Ja ću vas podsjetiti na još jedan detalj koji sam čuo na televiziji, pretpostavljam da je tačan, odnosno da nije netačan, a to je da u ugovoru ili predugovoru koji je napravljen istim povodom, naša strana se obavezala da skine zaštitu Dobrovićevog kompleksa, što je potpuno neverovatno i pravno i na druge načine. Skrećem pažnju na još jednu stvar, a to je da moderna arhitektura u Srbiji nije 100% obožavana ni ranije, pa i danas, i vidite da postoje razni izlivi sećanja, naravno nategnutih i nameštenih od predsednika Republike pa naniže, ko je bio Nikola Dobrović, šta s njim nije bilo u redu, šta s tim kućama nije u redu, na tom mestu šta je sve bilo navodno izuzetno vredno, kao što naravno nije bilo izuzetno vredno, mi istoričari arhitekture to znamo, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, u svemu ovome ima jedan problem koji je juče eksplodirao, a to je da je, odnosno juče se videlo da je eksplodirao. Ja sam naravno u kontaktu sa svim tim ljudima permanentno, ne mislim na jučerašnji događaj, nego već mesecima. Da vas podsjetim, u maju mesecu, sad iz glave ne znam tačno datum, je doneta deklaracija o zaštiti generalštaba i Beogradskog sajma, iza koje su stale sve organizacije moje struke i okolnih struka, uključujući i Srpsku akademiju nauka, da se te građevine spasu. Na sajmu je slučaj, da kažem, sužene zaštite samo na halu 1, ali sad ne bih pričao o tome. Tom prilikom, to imate u ovom pismu zaposlenih iz Republičkog zavoda koji juče je obelodanjeno, je traženo da generalštab ne samo zadrži status kulturnog dobra, nego da se ono kategoriše u status kulturnog dobra od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju. I u pismu koje je juče postalo dostupno javnosti, a zbog čega je BIA upadala da ne postane dostupno javnosti, se jasno kaže da su oni u zavodu radili, i možda i danas rade, na formiranju elaborata upravo za to, kako bi rekao, napredovanje generalštaba u statusu kao kulturnog dobra. Za ovo trenutno obraćanje dodat ću samo još jednu stvar, a to je ovde, uzgred budi rečeno, ja sam predsednik Akademije arhitekture Srbije, ali ovde govorim tako sa gospodinom Jovanovićem,
sad se dogovorio, govorim kao, samo kao arhitekta, jer obzirom da je u petak popodne stigla vest da su skinuli zaštitu, a u akademiji ima dosta starijih ljudi, jednostavno nismo mi stigli zvanično da reagujemo do ovog trenutka, ali ćemo reagovati, pretpostavljam, na potpuno istom tragu kao što ja sada govorim. Za, kažem, kraj ovog prvog obraćanja skrećem pažnju i možda ću najaviti posljedice toga protiv pravnog odluke vlade i ponašanja ljudi iz Ministarstva kulture u tom povodu. Podsjetit ću vas da je ministar kulture pravnik po obrazovanju, da li po struci, ne znam kako to da formulišem, i da tamo postoji pomoćnik ministra ili pomoćnica, čini mi se da je pomoćnica, za zaštitu kulturne baštine. Znači, ovo se sve događa pred njihovim očima i pred njihovim ušima. I ja nisam siguran da li oni mogu da ostanu na tim pozicijama posle ovoga što se događalo. Time bih završio ovo obraćanje. Hvala. Dobar dan svima. Pre svega da poručim ome što umislio da je Bog, pošto on odlučuje svemu u ovoj zemlji, da pusti našu decu iz zatvora iz Novog Sada. I velika podrška svim ovim kolegama koji su trenutno ispred suda, pokušavaju da ga blokiraju, znamo šta se u ovom trenutku događa u Novom Sadu. Što se tiče ove teme, samo ludom čoveku može padne na pamet da pošalje BIA u Zavod za zaštitu kulturnih spomenika Srbije. A to je ono što se upravo juče desilo. Ja neću ovde mnogo da pričam, ovde smo najmo šta ćemo mi dalje da radimo. Vi znate da smo više za akciju nego za priču, samo da se podsjetimo šta je bilo. Znači, ovo je lepotan sa slike. Ovlašćenje ume vlade Republike Srbije da sa zetom Donalda Trumpa pokloni zemlju u centru Beograda, mestu gde je generalštab, gradi luksuzne hotele, džakuzije i kockarnice. Onog momenta kad smo došli od tog dokumenta, zvanično smo tražili da nas ovaj lepotan u ostavci što gradi, otvara železničke stanice u Novom Sadu gde mu ginu deca, sad planira da ruši mesto gde je nastala srpska država, da nas primi i sve što tražimo nam pokaže ugovor koji je potpisan sa tom firmom, Kušner. Kad smo otišli u ministarstvo, sačekao nas je kordon policije, pa smo imali ove scene koje imamo svuda po Srbiji, gde narod traži pravdu. Dakle, kriju ugovor od naroda, da vidimo šta ste potpisali, ako je to mnogo što tražimo, onda se opet obraćam ovom njegovom gazdi, pošto on stoji iza svega, da se mi više ne lažemo, to što ste dogovorili i to što ste ugovorili, dajte odmah narodu na uvid, to je sve što tražimo. S tim u vezi, sledeća adresa na koju se obraćamo, a to će već biti sutra, jeste Zavod, Republički zavod za zaštitu spomenika i kulture, gde je juče upala BIA, na čijem čelu stoji Goran Vasić. Dakle, imamo dva Gorana, jedan je Vesić, drugi je Vasić. Ovo je VD direktor Zavoda za zaštitu spomenika i kulture, govorimo o Republičkom zavodu, koji je došao na to mesto nakon što je, kad je obelodanjen taj sporazum koji je potpisao Vesić, jedna i druga direktorka i Gradskog i Republičkog zavoda za zaštitu su podnele ostavke. Postavlja se pitanje kako su podnele i zašto su podnele. Verovatno pod pritiskom, to je sigurno pod pritiskom oni koji su juče odlučili da BIA upadne u zavod. Dakle, prvo idemo ili tražimo od njega, ako ne odgovori, kakav je stav zvanični zavod je vršila s dužnosti direktora. Njegov je posao da u ime zavoda donese zvaničnu, da zauzme zvaničan stav da li je normalno da neko upada, da BIA upada u zavod i da se ruši kulturni spomenik zvani generalštab. Dakle, tražimo evo sad javno od njega, ako ne bude odgovorio, mi ćemo lepo na vrata, pa nek kameru, pa nek nam kaže u kameru šta on ima da kaže po pitanju ovog zločinačkog projekta. Nakon toga, otići ćemo kod gospodina prvog čoveka srpske vojske, načelnika generalštaba Mojsilovića, kome smo više puta slali mailove, ja sam lično zvao, odgovorio me neki njegov, ne znam, samo je pomoćnik, tražio da nas primi. Da general vojske ćuti dok mu ruše generalštab, evo sad pitanje javno za njega, ako si general srpske vojske, ako se kunete u tradiciju, u Srbiju i vojsku, onda ne smeš da ćutiš general, ima da se izjasniš da li si za to
da ti Kušner, oni koji su bombardovali generalštab 99. gde su ginuli ljudi, da ti Amerikanci ovde grade luksuzne hotele i da ti ruše generalštab. Ima se izjašnjavaš, Mojsiloviću, ti si general, a ne da ćutiš kao potuljeni rob Aleksandra Vučića. Dakle, ićemo kod njega, to je sledeća adresa. Nakon toga, sam rekao za Vesića, ćemo ići ponovno. Idemo ponovo kod Vesića u Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, da nam pokažeš ugovor, Vesiću. Ti si još uvek ministar do duše u ostavci, da nam pokažeš šta si to potpisao sa zetom Donalda Trumpa, to narod mora da sazna, to ne možeš da sakriješ, i na kraju ćemo otići u Ministarstvo kulture kod gospodina Selakovića. Ministar Selaković je ministar kulture, ako si ministar kulture, tvoj posao je da štitiš kulturna dobra. Toliko za početak, dakle, mi krećemo u akciju posle ove konferencije za novine, sutra smo na ovim mestima koje smo označili kao adrese, ponećemo s ovom i kamere, da narod lepo vidi, nema skrivanja. Ima još jedna adresa na koju ćemo ići, a to je direkcija BIA, na kojoj sedi to što samo kod Vučića možda sedi na tom mestu, bio je predsednik parlamenta, evo ga sad ovde s Vučićem u BIA, to je gospodin Vladan Orlić. Znači, Orliću, to što si sad na mestu u BIA, da nam kažeš što si juče poslao svoje ljude u zavod, šta se tamo dešavalo, s kim ste razgovarali i koga vi to štitite. Dakle, BIA je tu da štiti državni poredak i uređenje, da se brine o bezbednosti. Umesto toga oni su stavili na čelo čisto kriminala. Nekome je palo na pamet da štiti kulturna dobra tako što će ruši naše kulturne spomenike i da sebi gura milijarde u džepove. Nećemo puno više da pričamo, dakle, sutra smo na terenu. E, toliko za sad. Hvala. Dobar dan i od mene. Ovo je značka Natalina Ramonda. Nosi se u nedelji primirja i zaključno sa 11. novembrom, koji je državni praznik. I ovu značku su nosili svi ministri, odnosno članovi vlade. Kad su je 11. uveče skinuli sa revera, onda su narednog dana doneli odluku o ukidanju zaštite kompleksa Stari generalštab. Stari generalštab, možemo ga zovemo kompleks Stari generalštab, Stari SSNO i tako dalje. Ali to nisu samo zgrade, to je čitav onaj prostor. Levo i desno od Nemanjine ulice. Taj prostor je natopljen istorijom. Ponavljam, ne samo zgrade, već sve što se nalazi na njemu. Šta je sve u tom prostoru bilo decenijama unazad? Ministarstvo vojno, generalštabno odeljenje, glavni generalštab srpske vojske i vojske Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Tu uključujemo i kamenu zgradu koja nekako izmiče takozvanu kamenu, Baumgartnerovu, koja malo ispod radara prolazi. Tu je bila Vojna akademija do 1941. Kasarna 7. pešadijskog puka na uglu Resavske i Nemanjine ulici. Da podsjetim, to je onaj prestonički, beogradski, 7. pešadijski puk, koji je 1912. izašao iz te kasarne, prošao prvi i drugi Balkanski rat, prvi svetski rat i onda pred oslobođenje Beograda, tog sada ove godine prokletog 1. novembra, zaustavljene su trupe prve armije da 7. pešadijski puk stane na čelo i uđe kao oslobodilac u Beograd. Tu je bio Savezni sekretarijat za narodnu odbranu, Generalštab vojske Jugoslavije, Savezno ministarstvo odbrane i sada Ministarstvo odbrane Republike Srbije sa svoje dve agencije, Vojno-bezbednostnom i Vojno-obaveštajnom agencijom. Kraće rečeno, to je mesto nastanka i razvoja srpske vojne misli i srpske ratne veštine. I oprostit će mi gospodin Dejan, što se malo i u arhitekturu mešam, ali nije bez veze neko kada je počela izgradnja svih tih objekata, osmislio da tu bude i zgrada vlade Srbije i ministarstva finansija, ministarstva spoljnih poslova, ministarstva odbrane, kroz koji god vremenski period, a u neposrednoj su blizini i ostale
zgrada ostalih ministarstava vlade Republike Srbije. To je jedna jedinstvena celina. Sada pomenuo sam vojno-bezbednostnu i vojno-obaveštvenu agenciju koje su razmeštene, to nije nikakva tajna, razmeštene u kamenoj zgradi, koja inače je pravljena između 24. i 28. godine. Da li će dve bezbednostno-obaveštene agencije bile okružene sadržajima za zabavu, rekreaciju i sve što ide uz to? Ili će, kao i zaposlenim u Ministarstvu odbrane, ako ova odluka prođe, da budu beskućnici, da ih smeštaju po nekim napuštenim objektima, nefunkcionalnim objektima, a verujte, znam kako je to izgledalo 99. godine kad se završio rat i kad smo tražili nova mesta razmeštaja. Podsjetiću da je to prostor i ulica Kneza Miloša, gde je u noći 29. na 30. april 1999. godine, prilikom gađanja objekata Savezne države tadašnje, smrtno stradalo troje, a povređeno 40 ljudi. Izdeću i podatak da za vreme takozvane bivše vlasti, pošto je to pojam koji se često koristi, bila je jedna ideja o otuđenju tog kompleksa. Međutim, jedan častan čovek, u to vreme načelnik generalštaba i njegov generalštab, govorim o generalu sada u penziji Branku Krgi, suprotstavili su se tome i sprečili su da se to realizuje. I za kraj, pošto sam malo odužio, u Vojnoj akademiji, koja ima svoju višedecenijsku, možemo da kažemo i viševekovnu tradiciju, se predaje vojna istorija. Prošle nedelje je vlada Republike Srbije prodala vojnu istoriju. Hvala. Ja se nadam da smo one ključne detalje oko ovog našeg, mogu slobodno da kažem, projekta odbrane, zgrade generalštaba i kulturno-istorijskog nasleđa svih građana Republike Srbije rekli uvodno. Ja ću se samo osvrnuti na jedan pravni deo ovoga, pa mogu da nazovem i krivičnog dela koje je počinjeno od strane najviših državnih organa. Naime, ja ću se već u toku ove nedelje obratiti Republičkom javnom tužitelju koji je dužan da u ime svih građana Republike Srbije u zaštiti javnog interesa svih građana Republike Srbije pokrene postupak, upravni spor za poništaj ove odluke vlade Republike Srbije. Rokovi su jako kratki, pošto znamo da su nam institucije zarobljene, kako Republičku javnu tužiteljku nismo videli godinama, da je preduzela bilo kakvu akciju koja bi bila u skladu sa njenim ovlašćenjima. Ja ću uputiti svakako inicijativu i prosto ne smemo da dozvolimo da se ove dve katastarske parcele, a radi se konkretno o katastarskim parcelama u centru grada, koje ne samo da imaju tržišnu vrednost, već imaju i kulturno-istorijsku vrednost za sve građane Republike Srbije, ustupaju američkim firmama vrlo sumnjivog porekla, vrlo sumnjive prošlosti, koje su i tamo pod određenom istragom u Americi, i to besplatno. Takođe, zaključkom koje smo predočili medijima u martu ove godine, vlada je naime tu najavila potpisivanje tog investicionog ugovora između Republike Srbije i tih kontroverznih firmi, kojima se zapravo ovo zemljište ustupa američkim firmama na 99 godina besplatno. Tako da to je ono što je po meni zaista bacanje rukavice u lice svim građanima Republike Srbije. Mi praktično moramo sami ovde da nateramo sve one koji su postavljeni od strane Aleksandra Vučića na mesta koje trenutno vrše i funkcije koje trenutno vrše, da ih nateramo da primenjuju zakone. Zakoni postoje, Ustav postoji, neko će ovo morati da poštuje, a na koji način ćemo doći do toga, to ćemo eto probati ovako kako Ekološki ustanak već godinama radi, odlaskom pred te institucije i probat ćemo da razgovaramo sa licima koje su najpozvanija da odgovore na ova konkretna pitanja, kakav će stav zauzeti, šta će uraditi, a da bude u skladu sa zakonom i u interesu svih građana Republike Srbije. Pa eto, ukoliko bi Bojan možda želeo još nešto da doda. Hvala. Uključeno, pa da jeste. Hvala.
nekoliko kratkih stvari. Podsjetio bih, to se zna, ali se i zaboravlja, podsjetio bih, kuće su 99. godine gađane kao prazne. Prazne. Zašto to govorim? Ispražnjene. Zato što su gađane kao simbol. I na nama je valjda simbol, a neko hoće tu nešto drugo da gradi, između ostalog, da bi se ta priča zatrla. A što se tiče samog predloga, pošto je on već nekoliko meseci dostupan svima u javnosti, kako bi to izgledalo, naravno, arhitektonski projekti nikad ne moraju definitivno budu takvi kakvi su u početku prikazani, ali bi verovatno bili veoma slični. Postoje četiri aspekta nedopustivosti, od kojih svaki za sebe je dovoljan da se ova priča precrta. Znači, prva je ova o uništenju, skidanju zaštite, pa uništenju generalštaba zarad parcela. Ali ove ostale tri, obratite pažnju, prvo je šta se na tom mestu gradi, što je posred, ovo što je gospodin pukovnik spominjao, unutar teritorije skoro dva puna veka simboličnog centra Srbije i državnih institucija. To nijedna normalna zemlja ne radi. Nijedna. Sledeća od četiri stavke je namena tih zgrada sa apartmanima, sa, ne znam, kockarnicama, sa ovim, sa onim, što je zapravo penjanje Beograda na vodi, govorim u morfološkom smislu, koji unakazio Beograd, penjanje uzbrdo u osvajanje novih teritorija Beograda. I četvrto, opet samo po sebi dovoljno, to je ono što se danas, nažalost, iako na srpskom imamo mnogo bolje izraze, zove dizajn, odnosno izgled i projekat koji nam je ponuđen, s tim što u onim perspektivama kompjuterskim postoji i treća kula koja je, da prosto čovek ne poveruje, negde u prostoru takozvane kamene zgrade, odnosno starog Baumgartenovog generalštaba, koji je isto tako kulturno dobro, čak mislim da ima i višu kategoriju nego trenutno što je imao generalštab. Znači, ovo je jedna nedopustiva stvar. Svako ko preko ovoga pređe mutavo je saučesnik. Toliko, hvala. Hvala, gospodine Kovačević. Izvolite. Samo za kraj još jedno, dakle, evo, glavnog vrhovnog komandanta Vojske Republike Srbije, da mu se obratim javno, evo sad, da se više ne krije i da ne ćuti, da se ne plaši, pošto nije toliko hrabar kao što kaže, ono što nije uradio NATO 99. godine, planira da završi Aleksandar Vučić. Pošto se kune u srpsku zastavu, u srpsku državu i tradiciju koju treba da štiti, a ruši njene simbole, da izađe pred narod i da kaže ko je smislio da zemlju u sred Beograda poklanja američkim offshore kompanijama i da ruši generalštab, i ne samo generalštab, na redu na spisku za nestanak, za poništavanje svega što ovde predstavlja državu koju on urušava, su mnogi objekti, Beograd je već postao plen, znamo šta sledi dalje. Dakle, poruka za Aleksandra Vučića da izađe pred narod i da pokaže ugovor koji je potpisao sa Zetom. Toliko, hvala. Hvala, gospodine Jovanoviću. Idemo na pitanje. Izvolite, koleginice. Izvoli, Jelena. Jelena Kikić, Televizija Nova. Za gospodina Kovačevića pitanje. Spomenuli ste deklaraciju u maju koju su potpisali stručnjaci, pa evo šest meseci kasnije vlada je odlučila da neće da poštuje ni zakon, ni ustav, ni institucije, pa ni struku. Šta struka sad može da uradi, s obzirom da ta odluka još uvek stoji? I još jedno pitanje, po cenu da ispadnem glupa ili naivna, ali za jučerašnju tu posetu BIA, jesmo mi sigurni da je to mera represije protiv ljudi koji tamo rade ili su možda otišli samo da pokupe informacije i da saznaju šta se to dešava, šta struka misli, pa da onda nešto i preduzmu? Dopustit ću sebi, nadam se da moji sagovornici neće zameriti, da vam odgovorim prvo na ovo drugo pitanje, jer po sticaju stvari sam malo upućeni možda od njih šta se dešavalo tamo iz prenetih informacija. Problem je nastao, pa je zbog toga navodno su došli, što je dan pre toga pomoćnica direktora Estela Radonjić
Živkov, za N1 izjavila da je odluka vlade doneta mimo procedure protivzakonito i tako dalje. Normalan čovjek bi se pitao, a šta tu nije tačno? I zašto su oni dolazili? Oni su u stvari neformalno, to je procena svih nas, došli da zaplaše zaposlene, jer je najavljeno bilo da će uraditi ono što su juče uradili, a to je da kao kolektiv stručnih ljudi u vrhunskoj, odnosno najvišoj republičkoj ustanovi kulture za zaštitu nepokretnih kulturnih dobara, se obrate vladi i ministarstvu kulture da su uradili to što su uradili oni. Znači, nelegalno doneli neku odluku. Zato su izgleda bili, a po mojoj ličnoj, zaista onako građanskoj proceni, napravili su glupost koja kao da je naručena u borbi za spašavanje generalštaba. To slobodno možete da citirate da sam rekao. Kažem, kao naručeno. Toliko budalasto kao da je, da kažem, u korist nas koji se borimo za opstojanje generalštaba, ali čini mi se nikako bez sankcija koje bi morale da slede prema onima koji su u tome učestvali. To je jedno. A prethodno ste... Struka, da. Pazite, slika stvari je potpuno genijalna. Znači, pred leto, sve asocijacije, prvo smo imali sastanak više od 300 arhitekata i istoričara umetnosti, istoričara arhitekture u ovoj svečanoj sali tehničkog fakulteta na bulevaru. Pa taj skup ovlastio nas, nekih 15-ak, kao radnu grupu da formiramo tu deklaraciju. Pa smo tu deklaraciju objavili, iza toga su pod broj 1 stajali Udruženje arhitekata Srbije, Akademija arhitekture Srbije i Akademija inženjerskih nauka Srbije, i onda su se priključile još više, priključile 40 drugih asocijacija i organizacija, od toga jedan nemali broj iz inostranstva. I konačno Srpska akademija nauka. Znači, ovo što radi i gospodin predsednik Republike, uz nos čitavom esnafu, samo pokazuje da neko ili nešto treba se leči, mislim pre svega na državu. Ne može tako, ja sam jutros pročitao, ja ne znam je li to čuto fake news ili nije, izgleda mi da je to stvarna izjava. Da je čovek koji je pravnik po struci sakupio dokumentaciju o nesreći u Novom Sadu i da svaki dan po nekoliko sati je izučava. On. Ali to liči da je realno. To liči da je realno. Ja bih se osjećao užasno glupo da protivrečim jednoj masi stručnjaka iz neke oblasti. E sad ovde razmatramo da li je jedna volja jednog čoveka bitnija ili šta svi mi pričamo. Da, ali ti si normalan čovek, Bojan. Da. Ima još pitanje? Radoslav Kažigić, Insider TV. Imam tri pitanja. Zapravo, jedno je opet vezano za deklaraciju, ali i za postupak koji je pokrenula Evropa Nostra. Da li zapravo postoje bilo kakvi mehanizmi međunarodnog esnafskog uticaja, unutrašnjeg esnafskog uticaja, da se ipak poništi ta odluka? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, vi ste pomenuli upravni spor. Ukoliko državni tužilac ne odreaguje, imate li saznanja da li zaposleni ili možda vi to planirate da podnesete žalbu Ustavnom sudu s obzirom na to da tvrdite da je neustavna odluka? I treće pitanje je vezano za struku, a ono je ta druga mera zaštite. Pomenuli ste kamenu zgradu, ona ima veći stepen zaštite kao spomenik kulture iz 84. Mislim da je od velikog značaja, da. Tako je. Ima na samim parcelama, onim 804 i 969, postoji taj nivo zaštite nepokretnog kulturnog dobra. Ali ono treće koje se ne pominja, to je prostorna, kulturno-istorijska celina uz ulicu Kneza Miloša. Treće pitanje je vezano upravo za to. Kada izuzmete nekoliko parcela iz te odluke i promenite, da li to zapravo predstavlja, hajde da kažemo, okidač za moguće donošenje sličnih odluka, šta je onda, jel nebo granica, šta je onda način da se zaustavi
neplanska gradnja u administrativnom srcu države prethodnih veka i po. Hvala. Ja bih odgovorio na ovo poslednje makar, jer direktno znam, propustili smo to, spomenemo. Pazite, to čerupanje kulturno-ambijentalne celine Kneza Miloša je jednaka budalaština kao i skidanje zaštite sa Dobrovićevih zgrada. Ali živimo u državi gde je sledeća stvar moguća. Znate gde je granica dole prema Gazeli kulturno-ambijentalne celine, istorijske, kulturno-istorijske ambijentalne celine Kneza Miloša? Pa na granici parcele Skylinea. I to je nekom prošlo kao golmanu kroz ruke kad prođe lopta. Znate, e sada nešto a la Skyline unutar poteza Kneza Miloša postaje ovim sve moguće. Znate, možda za 15 godina ne bude ni jedne dvospratnice više u Kneza Miloša i onih vila i tako dalje i tako dalje. Znači, kako god okrenete, ovo je čizmom u glavu. Nadamo se da će ostati na pokušaju, a što se tiče struke, mi imamo već sutra jedan sastanak, s tim što, kako kaže latinska izreka pametnom, dosta, posle onog što smo radili pred leto, prosto ne znate šta da sada da gurate tu deklaraciju na silu usta nekom da shvati, mislim. Ne znam. Recimo sedam najugroženijih, da li bi to predstavljalo neku meru? Pazite, prvo, te procedure u toku sam s jednim i s drugim, znači i Komos i Evropa Nostra. Te procedure su dosta spore. To je pod broj jedan. Pod broj dva, ne bih se iznenadio da Pametnjaković, koji je poslao BIU juče u zavod, ima neku primisao da te internacionalne organizacije mu liče na neke, ne znam ni ja šta, špijunske ili već šta, jer ljudi u očaju se obraćaju u međunarodnoj javnosti jer ne znaju više šta da rade, znate. A pogotovo što ima jedna stvar, čuto, izvini ako sam uzeo previše vremena, pogotovo što ima jedna stvar koja se retko pominje. Vlada Srbije i predsednik Republike i ministar kulture i svi oni zajedno ne otvaraju usta na temu naše kulturne baštine na Kosovu. Ne otvaraju usta. A ovaj presedan da država Srbija skida status kulturnog dobra u centru Beograda je potpuno, kako se kaže, autogol pod prečku i iz ugla sudbine naše baštine preko takozvane granice sa takozvanim Kosovom. Molim da se tome obrati dužna pažnja. Ja ću odgovoriti kratko u vezi ovih pravnog aspekta ovog problema. Ja sam najavila negde pokretanje inicijative Republičkom javnom tužiocu, jer je zakonom o upravnim sporovima predviđeno da zapravo Republički javni tužilac štiti javni interes, te u tom smislu kako je ovo javni interes, on je taj koji bi bio aktivno legitimisan da pokrene upravni spor protiv državnog organa, u ovom slučaju konkretno Vlade Republike Srbije, za nezakonitu odluku. Ukoliko Republički javni tužilac to ne učini, a neće sigurno učiniti, mi ćemo svakako predati i krivičnu prijavu. Ja se iskreno nadam da u tužilaštvu postoji neko ko bi eventualno procesuirao ovo. Takođe, postoji jedna druga opcija o koju bi zadržala, prosto da vidim da koliko će naših narodnih poslanika pristati na takvu opciju, pošto mi ne možemo biti, možemo praktično izgubiti status aktivno legitimisanih u sporu, ukoliko pokrenemo samo inicijativno, jel, ukoliko to pokrenem ja ili bilo koje drugo fizičko lice, jer ne mogu da zastupam opšti javni interes. Dakle, jeste negde poenta da medijski to sve propratimo i dignemo na jedan viši nivo kako bi građani shvatili da zapravo ovde ti ljudi koji su postavljeni da vrše ulogu zaštitnika javnog interesa svih građana Republike Srbije, evo već deceniju ne čine nikakav posao u interesu građana. Ta gospođa, republička javna tužiteljka Zagorka Dolovac, se ni jednom nije oglasila na očigledna kršenja javnog interesa svih građana Republike Srbije. U ovom konkretnom slučaju čini mi se da ako sa ovim se ovako prođe, šta onda dalje, što vi kažete, nebo je granica za njih. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Ja ću samo jednom to reći. Dakle, ovo nije ni vanredno stanje, ovo je ratno stanje. Koja je razlika između rata, recimo 99. ili bilo kog rata koji smo prošli i države kojom vlada Aleksandar Vučić?
Nama se ruše zgrade, nama nestaju čitavi delovi grada, nama se gaze ljudi. Da li neko razmišlja o ljudima? Njegov odnos prema ljudima, prema struci, prema onima koji su juče jasno i glasno rekli. Zato je došla BIA u zavod. Šta imaju da kažu? Znači, on poništava ljude, poništava struku, poništava institucije, uništava nam zemlju. Dakle, on je nama objavio rat. I ovo u čemu se mi nalazimo je ratno stanje. I nema nikakve razlike u smislu posledica. Nama nestaju ljudi, nama nestaje država, nama nestaje zemlja, nestaju nam njive, nestaju nam reke, mi nestajemo. Glavni projektant i nadzor i onaj koji sprovodi ovaj projekat, koji se zove zločinac sopstvenim narodom i Aleksandar Vučić. I zato ga još jednom pozivam da se više ne krije za svojih robova koji je montirao tu po raznim institucijama i ministre i tako dalje, nego da izađe lepo s tim ugovorom i kaže šta se to dogovorio i šta je to potpisao sa zetom Donalda Trumpa. Da poklanjaš našu zemlju nećeš moći, to možeš u Jajince da odeš pa da poklanjaš svoju imovinu, ovo nije tvoj Aleksandar Vučić. Hvala. Toliko. Hvala gospodine Jovanoviću. Izvolite, da li ima još neko pitanje? Ako pitanja nema, možemo da završimo konferenciju. Hvala vam što ste se odazvali pozivu.